U okviru nove izložbe Galerije Matice Srpske, a to je poklon zbirka Save Stepanova, postoji kutak namenjen posetiocima koji žele da pošalju mail art. Pričom o takozvanoj poštanskoj umetnosti počinjemo poslednju ovonedeljnu arteriju. O mail artu, svetskom umetničkom pokretu, razgovaramo sa umetnikom i likovnim kritičarem Andrejem Tišmom. Mail art, dopisna umetnost, podrazumeva upotrebu poštanskih sredstava i institucije pošte u umetničke svrhe. Kada je nastao takav vid komunikacije na daljinu, čemu je težio, otkrio je na predavanju u Galeriji Matice Srpske umetnik Andrej Tišma, gost arterije. Dobrodošli. Hvala. Šta je uslovilo pojavu mail arta? 60. godina prošlog veka, naročito razvojem telekomunikacija, brzinom tih telekomunikacija, pojavom televizije, satelita, kompjutera, pre toga telefona i tako dalje, umetnici su počeli da koriste ta sredstva komunikacije koje su stajale na raspolaganju, upravo osetivši tu mogućnost da se povežu širom sveta, širom planete, i čitavu umetnost su tako koncipirali da ona bude, da najvažnija bude ta komunikacija, razmena radova, ideja, i tako da je u stvari poetika mail arta sama ta razmena ljudi širom planete, sa svih kontinenata, pošto poštanska služba je još uvek najsavršenija. Ona stiže do svakog kutka planete, na svaku adresu, i 70. godina to se već razvilo sa mnogo više učesnika, hiljade ljudi se uključilo, umetnika, počeli su da se izdaju časopisi mail arta, katalozi, galerije su počeli da izlažu to. I inače, prva izložba mail arta bila je 1970. godine u Njujorku u Muzeju moderne umetnosti. Koje su njegove tehnike i ka čemu je uperen njegov jezik? Kod mail arta je to zanimljivo što u stvari on obuhvata sve postojeće tehnike. Znači, kod njega nisu bitne tehnike, niti stilovi. Obično se kaže da je svaki mail artista drugačiji. Nema dva ista. Znači, svaki traži svoj stil, svoj medij, svoj postupak tehnički. Znači, nema pravila i to su, znači, sve likovne discipline. Ima slikarstvo, grafika, mali objekti se šalju, znači, kao neke skulpture, muzički radovi, kasete, kasnije video, umetnost, tako. Sve se to razmenjuje. Koliko su se kanali komunikacije, sadržaja informacija koje se razmenjuju, pa i umetnički mediji, izmenili od procvata mail arta do danas? Najviše intervencija na tim poštanskim sredstvima komunikacije, razglednica, marka, pečat. Naime, umetnici su radili svoje marke, svoje pečate, i mail artisti svi ne rade radi svoje neke afirmacije i slave, pošto mail art ne može nikome doneti slavu, jer je on van institucija. To je bilo jedno u stvari za obilaženje tih zvaničnih institucija umetnosti, galerija, muzeja, kritičara, istoričara. Znači, umetnici sami su uzeli u svoje ruke taj sistem umetnosti, sami svoje galerije otvarali, svoje časopise, i na taj način su tu slobodu postigli, ali mnogi će reći da, znači, tu nema kriterijuma umetničkih, da je to, znači, svako može da učestvuje, znači, to nema selekcije. Međutim, to nije tačno. Ako vi šaljete loše neke radove, vi nećete dobijati odgovor na te radove. Niko nije dužan da vam odgovori. Mnogi smatraju, ako je sve dozvoljeno svakome, može da učestvuje i sve besplatno i da ne prodaje se, da je to onda neko đubre. Međutim, kažem, loši radovi
ne dobijaju odgovor, ne prihvataju se u tu mrežu, jednostavno ispadaju i sami sebe eliminišu. Hvala vam puno na gostovanju, a Galerija Matice Srpske imaće aktivan i vikend.